je nama propisalo ministarstvo. Mi smo maksimalno gledali da te rokove skratimo, prilagodimo situaciji na terenu, pošto mi imamo već iskustva u realizaciji sličnih konkursa. Ovo je ono što smo prihvatili, što je definisano i moramo da ispoštujemo, ali u okviru tih rokova gledamo da sve radnje koliko možemo skratimo. Tako da želimo da što pre dođemo do te faze, znači implementacije, odnosno sprovođenje radova.